Comunque, zdravo! Pečem pitu od borovnica, kolač od čergarepe i malo palačinki za današnju čajanku. Vreme je da počnem sa pečenjem. Zdravo, Narcisa. Da li ideš kod Fife na čajanku kasnije? O, da. Beri malo cveće baš za tu priliku. Vidiš? Ne! Bambala, ako kineš, oduvaćeš mi latice. Izvidi, Narcisa. I ja idem po poklon za Fifi kasnije. Okej. Vidimo se na čajanci, Bambal. Kakvu sliku da nacrtam za Fifi? Taj leptir je lep. Čekaj, leptiriću. La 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 la. Pam pararam, pam pararam. Midim. Spori! Daša se! Eno je pita na polju! Idemo po nju! Da, gospodine! Dođi ovamo ti bezobrazni leptiriću! Zdravo, Bambo! Zdravo, Fifi! Donosim ti poklon! Med! Njam, njam! Hvala ti, Bambo! Mogu da ga namažem na palačinke? Jep! Napokon sam te stigla! Nadam se da će se Fifi svidjeti slika posle svog ovog trčanja! Završeno. Sada nam još samo treba nešto za piće. Sok od jagode. Da. Hajde, idemo da uberemo jagodu, Fifi. Haha, svi su otišli. Vreme je da zgrabimo slatkiše. Nemoj samo da stojiš tu, glupavi pužu. Zgrabi pitu. A šta ćemo s kolačem, šef? Pokvarenih mi jagoda. Ne možemo sve da ponesemo. Hajde da sakrijemo slatkiše. Onda možemo da ih prenesemo kod mene deo po deo. Tako ćemo moći sve da ponesemo. A zar cvetići neće biti besni ako izmimo sve, šefe? Ne. To će biti kao da si igramo žmurke. Samo što ćemo mi i žmuriti i juriti. Tako? Savršeno. Jedva čekam da pokažem sliku Fifi. A sada, kojim putem da krenem? Ovim putem. O, svašta. Ovo nije pravi smer. Morat ću da se vratim i probam drugim putem. Pita od borovnica. Kolač od šargarepe. I bedene palačinke. Gde je sve nestalo? Zdravo, Fifi. Zdravo, Bambal. Ceo dan sam se radovala ovoj čajanki. Ovo je za tebe, Fifi. Hvala ti, Narcisa. Ali ne možemo da napravimo čajanku. Pita od borovnica, kolač od čargarepe i palačinke sa medom su nestale. Nestale? To nije dobra vest. Moja noga se zalepila za pod kao lepak. To nije lepak, to je med. Gde god su nestale palačinke, ostavile su trag meda iza sebe. Pratimo ga. Pametno, Bambo.
Ovde nas nikad neće pronaći. Sad, gde li je nestao Spori? Ne, ni to nije put za kuću. O ne, kojim putem sada da krenem? Izgleda da se ovde završava trag meda. Ali gde su naše palačinke? Mora da su negde u blizini. Šta je to? To je med. Aha! Našao sam ih! Trebalo je da sakriješ pitu, ne da je pojedeš, Spori. Jesam. Nikad je neće pronaći u mom stomaku. Jednom i ti imaš dobru ideju, Spori. Kakva je to odvratna buka? Pita od borovnica, to ste bili vas dvojica. Stingo i Spori. Jako je bezobrazno uzimati tuđe stvari bez pitanja. Ali makar imamo dovoljno za našu čajanku. Mirisnih milatica. Još uvek nam nešto nedostaje. Ali ne mogu da se setim šta je to. Ljubičica. Ne znam kojim putem treba da krenem. O, pomoć! Fifi! Narcisa! Izgubila sam se! Ljubičice! Gde si? Ljubičice! O, pomoć! Ljubičice! Jesi to ti? Ljubičice! Gde si? Izgubila sam se! Zvučala je kao da dolazi iz onog pravca. Idemo. Pogledajte, boja. To je trag. Ljubičica je sigurno prošla ovuda. Evo još tragova. Ovde sam. Približavamo se. Ljubičice. Pronašli ste me. Ljubičice. Žao mi je što sam propustila tvoju čajanku, Fifi. Nisi propustila. Nisam? Ne, mi smo doneli čajanku kod tebe. Ovo je najbolja čajanka ikad. Zdravo, ne zaboravi da dođeš uskoro.